romantično. Ajde, ćemo pesmu. Čekaj. Da pevamo. Čekaj, nemoj još da duvaš. Ajde, pevamo. Kako Čekaj, nemoj da pevamo? duvaš. Ajmo. Danas Nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj bili rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Duvaj! Bravo! Ajde, duvaj! Bravo! Jako! Još, jako, jako! Op, bravo! Ajde sad ove! Ajde! Jako, jako, Duvaj. jako! Bravo! Hoćemo još? Ajde! Hoćemo još. Ajde još da pevamo, ajde još da pevamo. Ajde sama peva Biljana. Ajde Biljana, kako Biljana? Ajde ti pevaj. Ajde. Ajde. Ne diri. Pazi, to je vruće. Ajde, ljudi. Ajde. Nam je. Pevaj Biljana. Ajde, prvo pesma, ajde. Pevamo. Divan dan, divan dan, divan dan. Našoj bili. Binami, važan dan, važan dan, važan dan. Bravo! Uha! Jako, Ajde, jako, jako! Muf! Bravo, guza, mala. Hoćemo još? Hoćeš još? Ajde. A ko će da peva? Ja. Bilja. Danas nam je. Ajde. Divan dan, divan dan, divan dan. Našoj binami, važan dan, važan dan. Bravo. Živela. Živela, živela, živela. Živela! Bravo! Polako. Pustim, ovako, kako? Bravo! Ovo je bilo stručno. Ajde. Bravo! Bravo! Ajde sad da jedemo. Ok, mučila, dok ga nije izmučila. Dosta, 3 puta. Ajde da jedemo malo. Ajde sada jedemo to. Ajde malo da Hoćemo jedemo. opet da... Hoćemo još jednom da pevamo. Ajde još jedno.